Šta ste pripremili za ovo veče? Posna je hrana. Pečene paprike, pasulj uzimamo, riba, paradajz. Tako, punjena posna paprika, to se sprema za večeru. I tu se uzme pasulj, tu se večera za zdravlje, za zdravlje porodice i tako. Niste sami? Sama sa porodicom. Jel živite ovde u selu? Živim u selu, ja sam, ko rekao, rodom iz Temske, u Staničenju sam 33 godine. I ovo je svaka godina manifestacija, samo s tim što svake godine sve manje i manje. Manje narod, mislim, izumire selo. Da. Volno izumire. A tu sam cela porodica, sin, snajka, unuci, ćerka, unuke, prijatelji, prija, svi smo tu na okupu. Ali ovo je nekako prilika da se i mladi, i stari, i dečica da se okupe ovde i da se malo družite. Jeste. A posebno draži ima to što je praznik i ima nekakvu svoju simboliku. I jeste, jedino što nas je korona prošle godine omela malo, pa nismo se toliko družili, sad smo svi na okupu, kao što vidite, dečica trče, igraju se. Mi mladi, srednji, stari pričamo i tako. Odlično.